Zagrej se malo. Prozvao sam ga za gol i tad su ga je dao. Pa pivo je. Da, samo u meni dođe, nije dao glavu. Ja mu rekao danas, rekao je da moraš danas za mene. Da. Ja mi stavim za pivo. Ali tek u decembru piva posle prvenstva. Da, ma može sad jedno. Idi Slavko, šta ćeš tu? I troje ostavi nazad. Koga čuvaš? Gde to, dignite lopu? Evo si je podigao. Hajde! Ovo čoveč, ovo čoveč! Ovo čoveč!
Ideš mi to je sam, Može Nemačka primi šest, što da ne primi ovi? toliko igrali, što ova polovina daj da ih ne znam. Ponesite go na polovinu. Da, da. Oh!
4-0, da će biti 4-5 komada. Idi kući, ovo puti se! Ja sam mislio 2 komada. Tako je bavio, gdje si bilo, bilo sam ekipa ovo. Ovi su ljudi zavutali broje rangu. Pa što niste izveli prvu ekipu, šta se zajebavate vi ljudi? Što ima pravo, moje zapažanje. Ali kažem, da sam zamisli Sučin i ova ekipa, recimo naša liga. Da, da, da. I to Sučin koji je dole, negde 8-9. Ovo je namješteno. Ili Dorčov koji ti je zadnji u odnosu na ovu ekipu. Koji je zadnji u Beogradskoj ligi. Sremčica, evo, koji je isti predzadnji. Ja ću oba dva tima od ovog. Ovdje je bolji kvalitet futbola nego tamo. A čudi me za Balaša. Oni su uvijek bili, samo zadnjih par godina, 3-4 godine su imali uvijek dobar tim. Ja znam. Ja sam igrao, ja sam vodio Srem, u Sremskoj Mitrovici. Ja sam igrao sa njima, kad je Bošnjak pojedio, 1-1 tamo u Mitrovici smo bili biće. Znaš kakve su ti imali? Silor. Bošnjak je trener. 1-1, to je sajt bio u Mitrovici, samo tako. I gledaj sad ovo. Kukra kontra. Znaš kakve to je? Vrati golmano, tako, najviše godine. Što je kukla, da. Vidi šta je se, tako se proristi. Sio kako je guna lopka i kratak sa ovom, kao Binić u svojom igra. Ej, Šiljo! Leđa, leđa! Bože, bože, leđa! Leđa, leđa, leđa! Bravo, Šiljo! Odbere, Šiljo! Ho, svi na njega, bože, tu su. Ja ću onom da ću dobiti.
Bravo,
Thank you.
sad treba da igraju, mislim. Ajde, stavi su bez nas. 50! Ne razumem da stavi. 45! 50! Ej, limu na četiri. Pope! Da nije bilo i bilo više u četiri. Velja, da vidi! Jedva smo čekali dođe nedelje da imamo da igramo, ali da platimo ako treba, samo da ih... Na ovi sađe bolo. Znaš da sam najviše volio? Pa nemamo kontrolu, tata, mama, ovako je u hotelu, rođače, znamo, nemamo
tačno, da. Na vreme, daleko, jel? Kući joj mama kuva tamo uštipke, ne može rođeti. Ne da gazda, ne da što imaju 200 metara radi skretanja. Kako? Nešto me da
Jedan počeo. A otkud ti je ovdje kod nas? Ti? Moj rođak, ovo je što mi sam igrao ovdje. Gdje, u Banovci? U Banovci? Ne, ne. U Somboru? Šta igra? Koji broj? Sad je igrao. O, pa je igrao Peka. A, taj je dobar. Peka, Peka. Dobar, dobar. Možda učinac. Lazo! Lazo! Ovdje tamo daj. Lazo! Napad, napad.
Ista radi. Kuda na plaži, vidite. Ja više. O, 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 Mogu je voda piti. Duše, ti na 4-0 dobijaš 5 kartona. Čega je poteklo ovdje? Pa jeste, on je tamo postao pre. Jednom pa... Ne poteklo, pa ti što se zajedalo? Je li ovo vredno dobiješ kartu? Zašto? Nije to jedno, 5 kartona. Čitav ekipu zajebalo se. 5 kartona su dobili. Kuda je bilo, kuda je bilo biti ili ne biti? Ono ne bi to radio. Ama li karton si dobio? Dva puta se onda zeba proigravanje. Evo ona akcija, mi se daju gol i oni si izvijeli. Da javim da mu kažem. Jer je moj drug, šta, dobar trener. Evo da mu kažem. Dobro to, niko ne uspojao. Ne može se da minja. Ne, ali možda mu kažem. Neki inkubator, ne. Bravo, Mika! Bravo, Mika! Bravo, Mire! Stop! Ovo je što prinuču kartu, ovdje mora da nešto. Da, stigo! Na, moje kurac kuštenice, vidi njega, vidi. Ajde, još jedan da imam potes. Našao sam za jedan gol, nego što neću da daje. Dobro, sad ide. Još 3 minuta. Igra, Rado! Thank you.